Loše si rekla, Janjuše, bez veze. Šta? Da glumiš žrtvu. U određenim situacijama, da. To treba da te bude sramota. Kako im nije loše kad jebu? A onda kad posle ja kuku, pustite me to. Pa naravno, prilikom seksa, razumeš, se osjeća lakše. Da, pa ti, ako ti nije dobro, nije ti ni do seksa. Nemojte da se... Dobro, Masa, da te može čovjek da živi. Ma ja, ne, imam pravo da priču što ja hoću. Majo, surova si. Deka sam, to je moje legitimno pravo. I oni su prema meni bili surovi. Jel on mislio o meni kad me ostavio trudnu? Drža ti Anja uradila. Jel mislio o meni kad me ostavio trudnu? Dok sam ja prema njemu ispala čovek i priša kad sam osetila. Ne znam, Maja, surova si. E, vidiš kako surova si. I oni su prema meni bili surovi. Znači, budiš tako, ako on prema tebi bio surova, možda budiš ista kao i on, bude bolje njega. Ja nisam, ja sam bolja. Samim tim sam sad ustala lepo da pričam. Ona mi dobacuje, on kaže da ne pričam lepo. E, pošto ne pričam lepo, sad ću da pričam. Dobra, Maja, ne možeš da govoriš neko gubiš žrtvu jer je izgubio brata. Nisam reka za kontu toga. Ma nego toga si mislila. Nego da ustaneš tu, imaš odnose i onda posle ja o kuku ovo. Nemoj meni te... Pa naravno da ima oscilaciju raspoloženja, to je normalno. Pazi, molim te. Normalno da ima oscilaciju raspoloženja. Imam i ja. Evo ja sam luda. I šta ćemo sad? Ja sam luda. Pa dobro, ti si luda, ne možeš... Možda mi sad ludilo proradilo. Ne opravdala tvoje reče ludo. Imaš papir da se luda? Nemam papir. E, pokušaj, imala papir, onda se pozivaj na ludost. Ne treba meni papir. Pa treba ti, kada se već na to pozivaš. Ovo je pozitivno ludilo. Nisi trebala, pretarala si sanjali se. Imam pravo da pričam šta hoću. Pa ima pravo svako da priča šta hoće. Da li je to okej ili nije to na drugima? To su pričali ona i njen bivši muž ili dečko. Da, oni treba da rasprave. On, tako je. Ja imam pravo da verujem u stranu priča koju ja mislim da je pravo. Naravno da imaš pravo. Naravno da imaš. Što je čovek rekao? On je najbolje poznao, on je napravio dete prvu noć kad je video. Što ja ne bi verovala njemu? Zašto? Gde piše da on laže? Gde piše da ona laže? Šta radi Maja? Jer su oni ljudi postavili pitanje. Mi tu ne treba da se miješamo, Maja, mi tu da ne se miješamo. Mene je Darko podigao, nisam si ja. Da, ti ne pokažeš šta ti da priča, ne treba da se miješam. Tako je. Ne uvaš stanica. Pretarala si u izlaganju. Mislim, okay, Maja, ali za Janjuša si baš pretarala. Nisam, on je pretarao kada me ostavio trudnu. Ne može čovjek koji je izgubio brata da glumi žrtvu. Nikog, ja... I da ti govoriš kako... Ja sam se saosjećala sa njim i saosjećam se i dalje. Pa sad si to pljunao po tome. Nisam pljunao, ja ne pljunam, pa ne... Maja, pljunao si kada si rekla za seks. Ne, rekla, to je moje mišljenje. Pa znači, pljuješ po čovjeku? Ne, pljunam po čovjeku, ja sam rekla. Oni, čak, sam pričala sa Marijom o toj temi. Majo, nelogično su tvoji stavovi. Oni su mene pravili budalom i slikali se sa tuđim psom. Ovo za žrtvu, to je meni monstruozno. E, i to je meni bilo monstruozno i ostavilo mi je posledice. Dobro, što ti to radiš čoveku? Posle toga sam ja ispala čovek, sad komentarišem. Baš to? Jesam bila iskrena. Ma za par dana je čovek, nekom 40 dana, što ti radiš? Pusti me, ti mi još priču kako ti odgovara svaki dan. Ajo! Ja nisam dobro. Ne, Majo, rešila te Majo. Ali to je istina, ja sam iskreno prišla. Aj, Zaneli, imaš i pravo. Ali što mene ne izmišlja stvari? Ne, to možemo si izvinim. Izvinim se. U pravu si. Ti ne znaš pozadinu svega toga. Dobro, Maja, ti si kuda se poludila kad si slušala za ultrazvuk Filipa i Aleksandra? I ti si sve toliko... Ma izblamirala si se ovdje sad. Daj sam, Sanja, ali imaš pravo da se posvećaš što je između vas dve, razumeš? I ona tebi kaže nešto, ti kažeš ne. A da govoriš da ja njuša... Što nisu ljudi mislili kako se ja osjećam u tim trenucima? Ko? Neće da mi pomeri. Slušaj, Marija, ti kažem. Monstruozno. Sećaš se kad smo ti i ja pričale? Ja sam osudila to. Tako je. Što tebi urađeno. Ali nemoj ti ispadati loša prema ljudima koji tebi... Nisam loša. Sad ću ti kažem jednostavno. Tebi, Aneli, ništa loše nije uradilo što je. Ja sam sad lepo krenula da pričam, ona mi uskočuje. Ja pitam Janjuše šta loše pričam, kaže on pričaš loše. Pošto pričam loše, daj da čuješ stvarno šta misli. Neću ja sad ispasti čovek. On je mene ostavio trudnu. Nije hteo da se javi na telefon, poslao 30.000 dinara na preko jedne žene koja to vrlo dobro zna. Evo on je ispod tad govna. Tako i slikao se sa psom i pričao kako ide da kupuje kolica. A ja ležim na stolu i raspadam se. Kaj se njemu ovo desio, ja sam ispala čovek. Sad komentarišemo situaciju u kući. Ali, okej, ali nije ti Aneli ništa loše. Nije, ali vređala mi i rekla mi da me mama ostavila da bi tako opšti sa psom. Što ne bi pomisla da ona opšti sa njenom sestrom? Ako smo korektan prema tebi, ako si se pomirili... Ne interesuje me, ja sam rekao šta imam. Rekla si da imaš da čovjek koji je zgubio brata da glumiš žrtvu. To je meni pun. Šta je u pravu, Marija? Ti sad osjećala. Ti si monstrom. Ti si monstrom. Da govoriš da je u pravu da čovjek koji je zgubio brata da glumiš žrtvu. Govoriš kad je bila trudna, kad je Janjuš ostavio. I tvoje ponašanje je pun sada. Tako ste vi monstromi. Znači, pun. Ja razumem kako si se tada osjećala.
neko odjebu. Ajde, glum, Majo, glum je tvoja ponaša. Ti, Marija, sam ovo. Se bilo, dobojiš da ne podržaš moću. Nisi razumeo! Me jasnite kako dobro razumem. Ajde, ajde te ne puši, Marija. Nemoj da me udaraš. Zato što me ne ajde. Ja, zato što podržaš monstruma. Izvini, Majo, to je meni monstruozno ono. Nije, nije. Monstruozno je da ona tebi jebe mamu. Dobro, ne mora... Ja nisam, ja biram reči, itekako. Veruj mi da ne biram, bila bi mnogo surovija. Ali rekla si da čovjek koji izgubio brata da glumi život. Ne na kontu toga. Kako nije, ne. Nego na kontu seksa, što mi ne bi imali. Seks je bila tema. Majo, meni je to fuj, iskreno. Fuj, izvini mu se i... Imam ta, e, ti Bože, ako podržaš tu izjavu, ja ne podržam. A ti što mi čupaš uho, zato što nisam podržao taj stav, to govori o tebi, Marija. Kako im je teško ga djevu? Pusti me priče tih i šlagera. E, ona se drži svakim... Nije, ona podržava Maju koja je rekla da... Ne znam, da, što... da, sram te bilo. Ajde, skloni se. Sram te bilo, monstrume. Monstrume. Nije, Maju, to mi je fuj. Ajde, nemoj da te jebim sam. Mi ja se ne bojim nikoga. Ma ne bojim se ja ni Maje. Maja je preterala. Ja, mene su digli novinari, ja bih rekao, to je teška tema za mene, ja 22 godine, nemam dete. Nemam dete, ne mešaj se u te odnose. To treba da rasprave. To treba da rasprave Sanija. Pa, dobro, Maja, ali ja sam čovek. Ja sam čovek. Ti prvi mene, ti, ne seri, ajde. Pa ne mogu kad si rekla da glumiš na tu čovjek koji izgubio brata. Ne na kontu toga. I da ima seks posle. Ima seks. Pa šta nema pravo da ima seks? Kad ti teško, tad kad imaš seks ili kad postom. Koga vi volirate? Pa šta je, Bože, čovjek mora da nastavi da živi. Meni je to monstruozno. Imam pravo da kažem. Izvini mu se. Ja nisam mislila na kontu toga. Joj, ma, na kontu čega si mislila da čovjek glumi život? Na seksa. Čekaj, on glumi život, što ima seks. Pričali su ovdje, ona ustala, rekla da neće da imaju seks, on je rekao... Majo, ti kad ste podigli, ispala bi čovjek da si rekla, ne mešam su to, to je između dva čovjeka. Nima priča što ja hoću, ja se mešam, ima, evo, umešao me, pitao me Darko, imam pravo da priča. Pa dobro, ja sam ovdje pozvana da priča. Što govoriš za Janjuš, ajde sa Aneli, usvađaj se. Zato što on danas rekao da sam htjela seks. To nije istina. Kako nisi htjela? Nije tačno, pipnuo me za guzu i ovako za silikon. Nisi koketirala si? Jesam. To je sprdnja bilo, što da, da ne koketira. Ne, najbolje da bi imala nešto, ja rekao koga volim javno i sve. I sad je to kao, vau, čuva ću za guzić. Ne, to bi radila da bi napravila i na tri putaru. Nikad u životu, ja ne trebam viširati, ni samo i sebi, ja ne neko. Pusti ti ovu, pusti ti ne, ovu. Nemoj, mojte, ne mogu. Ovog monstruma malijog što podržava Maju, što je rekao da glumi žrtvu Janjuš. Sram i tebi, tebe da bude, iskreno. Fuj. Ja ne znam što je ovo, zamisli. Ja sam u šoku. Znaš kako su se meni sram tako smjeli. Da vas bude. On ustane i kaže... Sram da vas bude. Ko kaže da si bila trudna, ja ne verujem, tako i nosi papire u emisiju. Ne, to nikad. To je zato... Ali sad ti kažem, ja sam prvo krenula, lepo. I onda mi ona dobacila da sve lažem. Što si rekla za ona automatski... To je njen muž. Da, bivši. Da, ne moraš ti. Zato što je Marija, ja sam krenula lepo, baš zato da ne bi pokrenula. I onda ona rekla, ona sve laže. E, pošto lažem, daj da čuješ. I ti bi izgorela. Bez obraznica. Ne, to se ne meša, to neko ne raspravi, ne krade šta. Ti izjaviš to. On treba da ti izvadi krv, da izvežeš ti skosa. Šta ako ima nešto? Ćao. Čujebote, još neću ni da se mešam, ne komentariš, čovjek me pitao, ja krenula lepo, nećeš lepo. Ja sam ovdje i precijare. Slikao se sa Kjerom i rekao, to je naš sin, idemo kupimo kolica, ja trudno na stol. Smakao ja. Naravno, ali pitao me čovjek za mišljenje. Ja krenem lepo i ona kao sve laže. E, pošto lažem... Znaš, ipak je ona majka. To je to, Jocelyn, razočarano. Kad si me razočarano?
I šta? Nek se izvini od mene što laže što mi ostavio trunu na stolu dok se slikao s tuđim prijateljem. Nije. Nego rekao nisam, nije ni bila truna pa tak i nosio papire u emisiji. Od doktora. Ko o meni mislio? Ajmo! Ajmo za sto, tiho, gospodo! Evo, tu su svi dani. Ali moje mišljenje je da je meni ovo katastrofa. Što se tiče, u cijeloj priči je meni on tu najjezivi. Tako sam rekla i njoj, to je mislim, to je moje mišljenje. On je otac, to je njegovo dete. Moje mišljenje je da tvoje dete treba da ti bude na prvom mjestu. I strašno mi je to što komentarišeš majku svog deteta na takav način. Kakva god da je, to je majka tvog deteta, to je tvoje dete. To su meni strašne stvari. O ovoj drugoj osobi, mislim, nemam šta da kažem. Ona mi je tek jeziva. I on koji šalje nju, i on koji dozvoljava njoj da komentariše njegovo dete na takav način. Katastrofa. Katastrofa. Što se tiče Aneli, ona je tu meni...